A nakon vesti da će ponovo biti uveden obavezni vojni rok u porodica širom zapadne Srbije, gde su ispraćaju vojsku nekada bili najbitniji događaj, ponovo se raspredaju priče o tome kako je nekada bilo služiti vojsku, kako bi to moglo biti sada. A priču iz tog dela Srbije donosi nam naša koleginica Violeta Jovičić. Ove strojeve korake pamtiće čitavog života svako ko kroči u redove Vojske Srbije. Očevi od rođenja svojih sinova čekaju dan kada će oni časno i pošteno da se priključe armiji, a najveći ponos za porodicu upravo je taj kada regrut odlazi da služi otadžbini. 82. april otišao u vojsku, bio 15 meseci, pešadija, tad je bila stara Jugoslavija, služila se po celoj Jugoslaviji, sam i u Hrvatskoj, Karlovcima, pa Perušić kod Gospića. Vojska velika škola. Koje su to prednosti i šta je ono što ste vi naučili, da kažemo, negde za ceo život što nosite iz vojske? Imaš dosta prijatelja, upoznaš. Dosta se stvori, dosta prijatelja, prijateljstva, dosta. Naučiš sebe na neke obaveze. Posle vojske ti je sve kretalo. I poslovi, i škola koja je nastavlja fakultete ili tako, ili pre toga. Pa i ženitbe. Koji su to razlozi zbog čega bi ti želeo da ideš u vojsku? Pa, odlazak u vojsku je jedan način da se eto, vrati dug otadžbini. Kao što je moj otac rekao, i to je, mislim, svi koji su služili vojsku to tvrde, da se u vojsci čovjek nauči nekom pravom životu, nekim obavezama, nekom, da kažemo, redu kako se treba ponašati. Iz vojske se svi, bar tako kažu, vrate kao pravi ljudi, kao pravi muškarci, jer sam malo u društvu sad i kod nas pod uticajem zapada, te globalizacije, se gubi malo model pravog muškarca. Tako da, mislim da je odlazak u vojsku dobra stvar. Šta da mu savjetujem? Punoletan, sposoban. Vojska je velika škola, tako da će sam videti šta treba i kako da se ponaša. Iako nije uvek bilo lako, najlepša sećanja nose se iz vojničkih dana, a pre svega zbog prijateljstava sklopljenih za čitav život. Pa nema tu malo nekih stvari koje bi se zaboravili. Da, to je bilo mirno vreme, nije bilo rata, nije bilo ništa. To je bilo druženje sa 20 i nešto miliona država bila, to je bilo mnogo vojnika, mnogo naroda, narodnosti, gde se sticala prijateljstva i dan danas postoje neka koja se održava. Da li se i sam nadaš tom nekom obaveznom vojnom roku? Pa iskreno se nadam sad, kao koji bi rod volio da budem. Ipak mislim da je danas, bar je moje neko mišljenje, i pored ovog savremenog načina ratovanja, mislim da je ipak pešadija, vojnik, je taj koji osvaja i koji brani, i on je taj koji počinje i završava svaki sukob. Vlada Srbije najavila je povratak obaveznog služenja vojnog roka od 2023. godine, od kada će današnja omladina imati priliku da vidi sve prednosti vojničkog života, kao nekada njihovi preci. Za Kurir televiziju, Violeta Jovičić.